Učenici osnovnih škola uzrasta od 3. do 8. razreda posle 2 meseca dobro su se snašli u novinarskim vodama. Proteklog vikenda predstavili su nam prvi broj dečijeg lista Bocko koji izlazi na bunjevačkom jeziku. Ja sam prezadovoljna, jako sam se obradovala kad sam videla svoje tekstove u Bocku. Nisam se do sada susrećala sa ovakvim vidom rada. Naučili smo za ova 2 meseca da odvajamo bitne od nebitnih stvari i naučili smo da slažemo vesti od 5 pitanja. Naučio sam kako se pišu novine, pisao sam sa harmonikašom. Ja sam na novinarstvu od samog početka. Meni ovde je mnogo zanimljivo. Učimo razne stvari kako da pišemo vesti, intervjue i mnogo toga, stičemo razna prijateljstva sa drugima. U sklopu svoje radionice budući novinari posetili su i našu medijsku kuću, a neki od njih oprobali su se i kao spikeri. Bio je ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije. Mentori Nataša i Nikola Stantić zadovoljni su koliko su učenici zainteresovani i kako su sa lakoćom uz pomoć svojih drugova prikupili tekstove za njihove novine. Dovoljno je vidjeti i njihovu radost kad dođu na našu dečiju redakciju i ja se nadam da će oni raditi u buduće još bolje, a ovo je zapravo jedna prava stvar koju je uradio Bunjevački omladinski centar kad je reč o obrazovanju mladih. Pa plan je da radimo još više i plan je još da izađu još 3 broja Bocka za ovu školsku godinu i onda se nadam na jesen krećemo dalje sa projektom. Direktor Bunjevačkog informativnog centra Mirko Bajić zadovoljan je izlaskom prvog broja časopisa Bocko. Ovo je takođe jedan ozbiljan vid informisanja, ali u okviru onoga što se dešava u školama, dica sama da rade i među sobom da se, da kažem tako, informišu, upoznaju. Pri tome želim da kažem ne samo Bunjevci sa Bunjevcima i o Bunjevcima, nego svi zajedno i da pokažemo da smo ovde i da živimo zajedno.